Evo, drugovi i drugarice su tu. Kako ste vi? Nek te sreća prati. A ovi što ste krivi, šta jedni kada dalje. A vi, ženo, kako ste vi ovako na 14. januar? Je bolje? Imate veću platu, a? Ne, nisam. Evo, drugarice su tu. Lepe drugarice, muškarci ne smije da im priđu. Ne, ne. Jer oni ovaj, su kukavice, a ove žene čekaju da im neko priđe. A to je, vi kako lepa žena sama. Neverovatno. Ne mogu da verujem. To nešto nije u redu, čoveče. To su lepše žene, to da. Tu nešto nije u redu. E, viš, i ona tamo, viš. Sama, i ona sama sa kapicom onom. Srećna Nova godina. I srećna Nova godina i tebi da... E, ovo je tek sad Nova godina, po julijanskom. Tako je. 14. januar. Po našem kalendaru. A ono je 1. januar bilo kao svetska Nova godina, razumeš? Tako je. Danny! I ove žene mi tako ovaj, daju mi neku nadu da će da jednog dana biti bolje. Danny! Sigurno. Možda, mislim. Evo Svetić. Danny! Kako vam bilo na splavu, drugarice? Nisam bila na splavu. Niste? A gdje ste bile? Ja sam društvo. A? Ja sam društvo. A, dobro, je bilo lepo. Pa. Bilo je lepo dok je trajalo ženo. DJ je bio, je bila dobra muzika, a? Bilo ekstra. Ekstra volume. Hvala vam na svemu što činite za mene, jer ovo je velika čast. Ko što ja, meni je čast nekima da budu sa mnom na lajvu, na Instagramu, tako i ja, meni bilo lepo što sam bio s vama ovako. Danny! U lajvu, a u autobusu. Nije ti lako? Tako ste vi, kola tri, a? Biće bolje, ženo, nemoj da se brineš, ono. Ne, nikak. Sreća ti Nova godina. Malo, tako da ti bude bolje nego... I tebi isto, sreća ti Srpska Nova godina. I ti ženi Srpska Nova godina, srećno. Srećno. Ovo je autobus 95.